Česao, evo pogledajte za vas. To je juče od nevremena. Pretpostavljam da će se to rešavati, ali evo, to je ilustracija za početak razgovora. Svaka velika kiša očigledno da nosi problem. Mi smo juče objavili neke detalje. Kako je vaš kompletan, da tako kažem, rezime uvid u sve ono što se dogodilo? Da. Bilo je velikih padavina. Skoro u svim delovima teritorije grada Pirota, najviše izgleda da je bilo u centru grada i prema Sinjoj glavi i Pasiću. U tom delu je palo najviše kiše, ne kažem da u drugim delovima nije bilo, ali najugroženija područja su ova centar grada i Sinja glava Pasić. Što se tiče toga, bilo je velike oluje, pa zato i pokazujem evo, da. Ove posljedice, kao i nekih prethodnih godina smo isto svedoci bili da je evo ovde na 8. septembru. Sećate se na krovu? Na krovu ovde, evo baš ovde ova zgrada, tu je ovaj limeni krov stradao i tamo u ovoj ulici iza Pazarske crkve, isto na jednoj stambenoj zgradi, da. Je limeni krov ovaj bio oštećen. Bilo je u industrijskoj zoni isto jedna firma je tamo bila gde je isto došlo do tog problema, tako da eto, to se sanira. Ovo je javni objekat i morat će to da se sanira u što kraćem roku. Ono što je, jeste bilo vetro, srećom ne tako snažno kako je bilo ranije, ali je bila veća, mi ćemo dobiti danas informaciju koja količina je pala. Međutim, sva ona neuralgična mesta, Kozaračka, naselja gore, čak vidimo i kod Lidla je bilo. Imate li uvid u to u Kozaračkoj, u mnogim kućama, u dvorištima, u podrumima, sve to sad povlači, pretpostavljam, i komisije i tako dalje. Ali uvid, gde je bilo najgore? Evo, vi ste sad najviše rekli. Ja sam pomogao malo. Jeste. Evo, upravo je to, znači, Barije i Kale, taj deo, najviše Kozaračka ulica i ispred Lidla, znači, tamo gde su one trgovine, taj trgovinski centar, tu je bilo najviše vode, znači urbana poplava, kako se to naziva, je bilo upravo u tim mestima i bilo je izlivanje vode u podrume stambenih objekata u Kozaračkoj ulici. Mi smo poslali dobrovoljne vatrogasne jedinice da obiđu ta domaćinstva, odnosno ljude koji su na ulici. To će još danas biti, je li tako? Juče su išli da se ponude odmah na licu mesta ako treba neka pomoć, da obiđu, da vide, jer ljudi su ispumpavali iz svojih objekata, svojih podruma i oni su baš otešli da vide kakva je situacija i da ako treba negde da se pruži pomoć područke. Svi su rekli da nema potrebe jer oni upravo rade na tome. Ako bude prijavljena šteta negde? Ako bude prijavljena šteta, to sad već spada u drugu kategoriju. Ako je neka šteta na privatnom objektu, svako od nas nosi posledice za svoj objekat. Ne, recimo zamrzivači, ne znam šta sve u podrumima. To su sve privatni objekti i svako od nas vodi računa o svom domaćinstvu. To važi za mene, to važi za vas. Sad to je problem veći, da tako kažem, koliko se ja razumem, odvodi, sve to je nekada pravljeno tako kako je pravljeno. Očigledno da će tu biti potrebno da se nešto hitno rešava. Da li će to na nivou onog dela gde vi pripadate, kada su u pitanju, ne znam, da komisija koja se bavi nepogodama i svim tim pokrene to, ili će to vodovod i kanalizacija da radi, ali očigledno da će neko trajnije rešenje morati da se traži. Potpuno se slažemo, ja sad ne mogu da pričam ispred svih ovih organizacija koje ste vi naveli, ali ispred štaba da mi smo dužni da u datom trenutku pružimo odgovarajuću pomoć. Dobro, ali štab, mislio sam na štab. Ali štab je onaj koji u datom trenutku pruža pomoć, podršku, zaštitu i spasavanje ljudi i materijalnih dobara. Znači, mi ne rešavamo neki problem dugoročno. Dobro, ali predlog može da stoji. Predlog jeste, da. Naravno, slažem se da treba da stoji predlog i sa vaše strane, putem medija, drugih organizacija i naravno štab može da konstatuje da treba uraditi sistem koji će na bolji način vršiti odvod vode
vode, viška vode sa... Ja sam svedočio, juče prepodne na uglu moje ulice i 22. divizije, su ljudi iz vodovoda, iz kanalizacije, baš bili tu i pokušali da probiju. Da. Da. Međutim, očigledno da, da je to mnogo veći problem od moći radnika vodovoda. Pa ne, ne radi se samo tu o redovnom održavanju šahti i vodovoda. Da. Znači, to je jedan sistemski problem koji treba da se rešava u svim gradovima Srbije, jer svedoci smo da se to dešava svuda u Srbiji. Ja ne znam da li je i jedan grad i jedno naseljeno mesto u Srbiji zaštićeno na neki način preventivno od urbanih poplava. Dakle, to je jedan problem koji treba rešavati i na nivou našeg grada, a i na nivou čitave države, jer svuda se to dešava i svuda imamo takvih problema. Sigurno treba razdvojiti kišnicu od fekalija, da to imamo veći kapacitet za odvod vode, gde će i ona voda koja bude bila na ulici brže oteći dalje u reke gde su sprovedene te vode. Tu je sad koliko će se voda zadržati na ulici. Ako bude velikih količina padavina, vode na ulici će biti sigurno. To je neminovno, ali sad pitanje je za koje vreme će ta voda biti odvedena dalje na odvodnjavanje.